Po koncu prvega srečanja četrtfinala Pokala nogometne zveze Slovenije je na stadionu z Dežele z menoj strelec našega zadetka Ivan Božič. Ivan, remi s Kalcer Radomljami z 1:1, kako je bil videti skozi tvoje oči? Da, evo, nažalost, izvukli su remi. Jako smo nezadovoljni jer naravno mi smo prva liga, mi smo to trebali pokazati na terenu. Ali ništa, ne treba sad tugovati, mislim da se već trebamo u subotu okrenuti na ovoj utakmici i sljedeći tjedan naravno gostima proći u kupu. Prvo poluvreme mislim da, slažem se da je bilo dobro i mislim da smo trebali zabiti gol još koji da potvrdimo tu pobjedu. Nažalost, eto, to je nogomet i to sami trener kaže, jednostavno to je nogomet i to je tako i ništa, kaže, moramo se okrenuti na ovoj utakmici i dati se od sebe. Jako smo loše ušli u drugo poluvreme, bili smo jako mlaki i eto, nažalost, dobili smo taj gol i nismo, falilo je tu malo možda i iskustva i nažalost, eto, 1:1. Naravno, treba dati se od sebe u subotu, a onda i sljedeći tjedan naravno uzeti proći u kupu protiv Radomlja. Ivan, čestitke za zadetek in hvala. Hvala.